Dobar dan svima i dobrodošli u još jednu našu emisiju Umetnost ima reč. Svaki put kada biramo goste za ovu našu malu emisiju, trudimo se da izaberemo velike ljude koji su po nečemu nekim svojim delom vredili pažnju javnosti i trudimo se da ti ljudi vama nešto poruče i nas nečemu nauče i na neki način su to uglavnom ljudi koji su poznati u današnjem društvu, a nekako smatramo da ljudi koji su javne ličnosti, moraju da bude društveno odgovorni i da nam nekako poruče šta je to što su prave vrednosti, šta treba da negujemo, kako da budemo bolji, šta da čitamo, ili da nas makar posavetuju ili kažu neki svoj predlog. Tako je i danas. Naš gost je jedna divna mlada osoba, glumac, Stevan Pijale. Stevane, dobar dan. Dobar dan, hvala na pozivu. Nema na čemu. U ulozi voditelja danas, kao i svaki put, sa mnom su moja draga učenica Milica Bodiroga. Dobar dan, Milica. Dobar dan. Dobar dan. Miljana Šafranac. Dobar dan. Vasilij Aleksić. Dobar dan. I Taro Stepanović. Ćao, Taro. Dobar dan. I moje ime je Milica Živković. I za početak, Stevane, ja sam ti, mislim, nije bilo potrebe da te ubeđujem da budeš naš gost, ali eto, predložila sam ti da budeš deo naše emisije i ti si rado prihvatio, ali moram te pitam, šta je bio tvoj motiv, zbog čega si prihvatio? Znaš sam prihvatio? Ja prvo moram da pustim mačku iz sobe, izvini što prekidam ovo. Slobodno, slobodno. Evo se vraćaš kasnije. Dobro. Moj motiv je bio, pa kako lepo si mi objasnila da ću da pričam sa mladim ljudima o tome, o glumi, o svemu tome i to mi je jednostavno dovoljan motiv da uvek, meni bi recimo značilo u tim godinama da sam imao s nekim ko se već bavio glumom da pričam i da ga pitam ono što me zanimalo tada. Dobro, to je lepo. Znači, ti si na neki način želio tim mladim ljudima da pričaš i o glumi i o umetnosti i to je zaista po mom mišljenju važno jer je potrebno da stvaramo i vaspitavamo mladu publiku, jer ipak predstave će se u budućnosti igrati za njih, a trebalo bi možda i više igrati predstave za decu i predstave za mlade. I to mi je dobar šlagvort da te pitam, zbog čega po tvojom mišljenju ima predstava za decu, recimo predstave za decu koje su najmlađeg uzrasta, ali šta to nedostaje i zbog čega ima tako malo na repertuaru predstava za mlade ljude, recimo tinejdžere? Da, pa recimo ja se baš sam se bavio tom tematikom jer i sam imam svoje, to jest Mateja Popović, kolega i ja, smo osnovali Čičamičino pozorište, koje je pozorište za decu, uglavnom je to za mlađu decu, ne mogu da kažem da je za tinejdžere, mada su naše predstave onako dosta moderne i duhovite, ima to kao toj istoriji, mislim, mogu da gledaju unuk, tata i deda, i da svako nađe svoj deo priče u kojem će biti, koji će biti zadovoljan i bit će poučno svakome od njih. I onda smo baš razmatrali to da li počinjati za tinejdžere, nekako jeste, to je tačno, to je, oni su najzapuštenija ta generacija negde od 14 do 18 godina, jer niko ne zna kako da im pristupi, to je kategorija gde uvek moraš da budeš svež, mlad, opet dovoljno cool, a dovoljno poučan i to jeste možda najteža stvar, to uraditi i to su stvari ljudi, te ljude dovesti, mislim više nisu ni deca, stvarno sa sve internetom i ovim što danas vide, oni su savršeno izreli i predstavljeno im je sve, nije ništa uvijeno kao možda nama kad smo bili klinici, jer smo imali samo TV, oni imaju internet gde mogu da vide šta hoće. Tako da njih ne možeš da prevariš, a moraš da budeš dovoljno cool i duhovit i svež da bi ih osvojio. I mislim da definitivno to fali i ljudi nisu možda spremni da uđu dublje u to, jer potrebno je više rada i uvek je to, oni su mnogo, možda najzahtevnija publika i onda, mislim, zvučeće glupo, ali za iste pare i mnogo više truda ćeš dobiti mnogo gore reakcije za to što radiš. Tako da slažem se da treba neko hrabar da pristupi tome malo bolje i da se obrati toj generaciji. Ali uz malo više truda dobit ćeš jednu neočekivanu pozitivnu energiju i mladi ljudi su stvarno žedni dobrih pozorišnih predstava i stvarno baš u njihovo ime u stvari to
sam te i pitala, tako da se nadam da će možeš možda ti ili tvoji neki kolega ili zajedno biti dovoljno hrabri da pokrenete to, jer ipak tako će ti ih naučiti zapravo da dolaze u pozorište kasnije. E, dobro, ja sam... Da, reci. To jeste negde naš stav kad smo otvarali dječje pozorište kao dječje pozorište jako zapostavljeno, iako ima i dobri predstava, ja sam u pozorištu Puž, imam tamo 5-6-7 naslova, i Buha i Radović, mislim, to su dobra dečija pozorišta, ali se često podcenjuje čak i među kolegama, a mi moramo da budemo svesni da mi u stvari odgajamo i školujemo tu decu koja će sutra, znači mi pravimo našu publiku. Upravo tako, i vaspitavate estetski ukus među decom i mladima, to je jako važno za čitavu umetnost, ne samo za pozorišnu umetnost. Potpuno se slažem, i dešava se posebno među dečijim predstavama, ima dosta tih takozvanih tezgi gde jednostavno onako glumce skupe da zarade malo tu oko nove godine i šta ja znam, i to su recimo loše stvari koje treba iskoreniti. Eto, zato smo, između ostalog, zato smo otvorili dečije pozorište, gde iskreno smo manje više svi u nekim minusima financijskim, ali stojimo iza toga što radimo i mislim da radimo pravu stvar. O, dobro, pričat ćemo i o tome. Ja bih prepustila reč svojim mlađim koleginicama i kolegama, mislim da oni više imaju zanimljivija pitanja, tako da izvolite, ko će prvi? Dobar dan. Evo, moje prvo pitanje je, danas mladi ljudi čini se biraju zanimanje koje je profitabilnije. Čak i kada se bave sportom, najviše ih zanima kako da unovče talenat. Vi ste se bavili fudbalom i košarkom. Zašto ste se odlučili da upišete glumu? Dobro, sad to što se tiče profitabilnosti, malo opet je to stvar interneta i toga kako do današnjih tendencija generalno i vaspitavanja, ali moramo da nam bude jasno na kom smo podneblju odrasli, u kakvim uslovima. Bile su te 90. koje su zemlju razorile, samim tim su i ljudi dovedeni do toga da moraju svoju decu da uče, da prvo sebi obezbede da mogu da žive pristojno. I onda ima toga što kažeš, stvarno, ja dosta pratim i dalje sport, i onda me boli kada vidim da je meni stalo više do samog sporta i da više volim sport nego ti klinci koji danas igraju fudbal i košarku, koji to u suštini manje više ne zanima. Bog je dao neki talenat, tu ih je tata doveo da treniraju, i od starta je jedini motiv da to unovče, to si lepo rekla. Opet oni imaju i tu stvar da oni imaju 10 godina da se obezbede, i to je to od njihovog radnog veka, eventualno kasnije malo njih bude i trenera ili šta znam, tako da ima i toga. Ali ja sam jednostavno, mislim da i naša generacija malo bila još uvek negde tu na granici gde se to nije baš tako gledalo, što se tiče profitabilnosti, i to nisu nas tako vaspitavali, niti je to bila neka tendencija. Ali fudbal i košarku sam napustio jer nisam, ne zbog toga ili bilo čega sličnog, nego nisam bio dovoljno hrabar, sam uveren u to vreme. I onda je jako čudno da sam kao takav uopšte pokušao na glumi, ali mislim da sam između ostalog i pokušao da razbijem tu svoju neku zatvorenost u koju sam vremenom ušao. Kao klinac sam bio dosta aktivan i to, ali nisam, jednostavno ne znam šta je dovelo do toga. Vremenom sam se zatvarao i onda sam... između ostalo na silu pokušao to glumom da pobedim, i uspeo sam, tako da sam posle dve godine glume već bio svestan da, iako se nikad više ne budem bavio glumom u životu, da mi je to prilično pomoglo. Eto, meni je gluma bila neka terapija, primilo se pa sam eto ostao u tom poznu. Između ostalog, ako volim glumu, to mislim se podrazumeva. Cilj bilo koje dramske sekcije ili ne znam nekog pozorišta gde su... u stvari članovi najmlađi, odnosno neke škole glume, i jeste između ostalog da se deca otvore, da otvore govorne prate, da razbiju tremu, tako da dobar motiv, a nije da zarade novac po svaku cenu, jer mislim, svi kada ste upisivali glumu ili bilo koju profesiju, izabrali bilo koju profesiju, na primjer između ostalog i prosvetarski, pa sam znali smo da se hleba nećemo najesti baš. Ali bolje valjda upisati fakultet i baviti se nečim iz čiste ljubavi i super ako zaradiš novac, nego mrzeti svoj posao i zarađivati samo novac koji prosto nemaš gde da potrošiš ili ne više radiš, tako da... Ma tako je, ako izabereš posao koji voliš, onda to te više nije posao, i to jeste negde najbolja poruka vezana za posao.
Hvala. Dobro. Kakvom su vam sećanju ostali školski dani i kakav ste bili đak? Pa turbulentni, kako ko ima u osnovnu školu, što sam, ja sam iz Zemuna, išao sam u školu, osnovnu školu Gornja Varoš. Bio sam odličan đak, ka vrlo dobrom, ne više i ne sećam, znam, sam recimo do petog bio sam 5-0, onda sam tu malo brljao, ali sam bio tu na granici odličnog i vrlo dobrog. U sećanju takvom, pa imao sam fino društvo, tu su manje više svi iz kraja bili. Voleo sam, dobro, osim fizičko kao svaki valjda dečak, sam voleo sam istoriju, voleo sam geografiju, to me negdje vuklo, to mi i sad mi je to, to su dve oblasti koje me onako malo lože. I šta još vezano za osnovnu školu, bio sam jako zaljubio neku devojčicu, pa mi recimo ono veliki deo osnovne škole mi je u stvari sećanju, tako da kad dođem u školu, gledam gde je ona, najveći fokus mi je bio ka njoj. Tako da sam tu izgubio dosta vremena, to moram da priznam. Ali pre nema šta tu, ne možeš se boriš, to je tako je kako je. Srednja škola je već bila drugačija, ja sam upisao, kako se to zvala, tehnička škola Novi Beograd, neki odsek za kompjutere, jer sam po svaku cenu htio da upišem tu školu u kojoj je ta devojčica, u ekonomsku školu sam htio da se upišem, nisam imao dovoljno bodova, nešto sam bio jako pametan na prijemnom, pa sam zaokruživao po dva odgovora, tako da su mi se poništili, ma nešto, baš sam pokidao taj prijemni, tako da nisam mnogo izbora imao za školu, onda sam upisao tu tehničku školu. E sad, tu se potpuno onako iskorena menja moj život, gde sam od najboljeg druga, jednog tu sportiste, ovo odišao u mušku školu, gde pritom i Zemun ode na ovim, gde su mi rekli ovi moji, ja sam onako odrastao u nekom polu getu, manje više u Zemunu, pored stadiona, gde je bilo kao ideš tamo i sad nema, moraš da i Zemunac, i ako ne udariš ti, preudarit će neko tebe. Tako da sam tamo od prvog dana nekog pokušao da steknem nekako ime, pa sam se tamo tukao šta sam radio, svašta, išao na utakmice, na gostovanja, bio navijač. Onako, srednja škola mi je totalno sve, potpuno promjena života u odnosu na osnovnu. Tu sam već bio onako dobar, vrlo dobar, ali jako čudan period mog života, gde sam ostao sam. Nekako sam uvijek imao drugare, ovo ono, a u srednjoj sam nekako se osjetio kao da sam ostao sam i onda sam se nekako borio, što mi je dosta pomoglo dalje u životu, jer to je prvi put da sam morao nešto sam da se izborim za sebe i to. I onda sam iz te škole, gde sam totalno nekako očvrsnuo, ali sam se opet i zatvorio, upisao glumu i otišao u neki treći svet, gde je bilo jako čudno kad sam se pojavio kao neki tako ruralac koji je dojuče bežao po autobusima, snižu te tim šalovima, išao na utakmice. Tako da, eto, to su neka tri moja života razdoblja koja su potpuno drugačije. Dakle, u divnim danima. U divnim mislima si kada misliš o osnovnoj i srednjoj školi. Da. E, a šta je bilo sa tom devojčicom na kraju? Ništa, nikad ništa. Imao sam svoju šansu, ali kada je došla moja šansa, onda sam bio previše cool. Onda su svi očekivali da će nešto uradi, ja sam bio pozvanom, ma ne, kao, nije. 8 godina sam bio zaljubljen u nju i kad sam došao je trenutak moje sreće i tako radosti, i nisam ništa uradio jer sam bio glup i stidljiv. Dobro, sreća je lepa samo dok se čeka. Jeba i to je došlo, da. Ali ti 5 dana. Sam sva znao da je zaljubljena u mene, to je možda 5 najlepših dana mog života. To je bilo nevjerovatno, nisam mogao uopšte da verujem da je ona uspela se zaljubi u mene, ali onda kad sam to nekako prihvatio kao činjenicu, onda sam bio po zonu dobro. Ajmo dalje. Odlično. Vi ste danas jedan od popularnijih glumaca u Srbiji. Mladi vas vole. Da li mislite i šta mislite o onome popularnost dolazi preko noći? Ja i dalje nemam taj osjećaj, nekako sad evo sam počeo malo da izlazim, pa vidim, gledaju me ljudi, pa onda posle trećeg pogleda se setim da sam i popularan. To mi bude čudno uvek. Ne znam da sad, što se same popularnosti tiče, nisam je osjetio u nekom tom pravom obliku, kao primjer Biković ili ljudi koji to nose godinama. Tako da tek ću doći do toga da iskusim šta to zapravo nosi sa sobom, jer mi je zapravo stvarno popularnost došla preko noći, iako sam u ovom poslu
Pa sad skoro, eto, nije 15 godina, ali 12-13 godina sam u ovom poslu. Imao sam tako neke nalete gde te ljudi prepoznaju ili te ne prepoznaju. Šešir sam radio profesora Vujića, pa onda, ne znam, kod Radoša, o selu Gori i tako još neku seriju, pa se dešavalo to. A sad je to već onako na nivou da kad negde idem, malo razmislim, danas viću recimo u Delta City, nije bitno, on je food court, i onda kad sam krenuo sam pomislio, uff, i onda sam bio u tom dobro, imam bradu, stavio sam kačket i naočare, kao biće lakše, ovaj, ali nije. To samo sa sobom nosi ok stvari, ja sam neposredan i volim neposredne ljude na ulici, uglavnom su svi prijatni, ima i ovi koji ne vole moj lik i to je ok, mislim, jednostavno, kad radiš ovaj posao, neminovnost je da, ne, možda mislim, nije neminovnost, ali jasno je da je, ako nešto dobro radiš ili jednostavno će se podesi tako, ćeš biti popularan i to, i prihvatiš i ne radiš ovaj posao. Čekaj, mislim, kad kažeš to preko noći, kažeš radio si pre toga, ipak mislim da možda slava ne dolazi preko noći, trudio si se ti dobro da bi došao do toga da dobiješ ulogu u nekoj seriji. Nije kao pojavio se kao igra, ne znam, kao u Hollywoodu, radio si kao konobar, video te neki reditelj, usladak se, ajde glumiš glavnu ulogu. Nije baš preko noći, mislim. Sa te strane nije, naravno, preko noći, ovaj, to i kažem, dugo sam u ovom poslu, ali preko noći, ovakve stvari dođe preko noći. Ne pričamo o trudu i samim zaslugama, da li je neko zaslužio ili nije, ovaj, čim je tu neko u njemu nešto video, pomislio, aha, ti možeš, ajde. Ali meni je slava došla preko noći u tom smislu da do juče nisam razmišljao kad idem u radnju bilo šta, sad je smiješno kad izađem, pa onda kačket i naočare ovaj, stavim da, eto, da, ne znam što to radim, nego malo lakše, posebno kad idem sa ženom, da nju sad ne bi, nego, ovaj, da nju ne bi smarala cijela ta situacija. Dobro. Recite nam, da li bolje tumačite, da kažem, uloge u filmovima koji predstavljaju neko drugo ranije vrijeme ili vam više leže ove moderne urbane serije? Prvo, mislim da svima negde, mislim, ili bar većini glumaca leži ono što možeš da izgovoriš i što svakodnevno izgovaraš. To ti je uvek negde lakše padne da kažeš, e, brate, boli vam baš uvo, nego kažeš, o, izvinite, šta god. Ili, ovaj, kad se vratiš u epohu, ali opet negde, evo, radio sam i projekte, nije bitno, gde i današnje vreme jednostavno dosta je do scenariste i do same scene, kad te neko stavi da radiš neki posao koji do tad nisi radio, opet su to neke nove reči, mislim čak reči manje više nisu bitne, nego ako si ti u tom trenutku taj lik i tu liniju lika napravio, to jest ako znaš zašto to govoriš, i zašto ti tako došlo, onda mi nije problem ni da kažem na engleskom, a ni ovaj, to nije bitno. Tako da, u suštini lakše je kad govoriš te svakodnevne reči, ali mnogo je bitnije da li to što radiš ima nekog smisla i da li si ti našao u tome suštinu i da li prepoznaješ istinu te priče ili lika. Da li možete u jednoj rečenici da kažete šta je najvažnija poruka koju je studentima o poslu preneo vaš profesor Ivan Jeftović? Meni je Ivan Jeftović predavao akrobatiku i scenske borbe. I sad, ne znam da li bih mogao u jednoj rečenici, nismo se mi, mada u odnosu na verovatno ostale profesore scenske borbi, u njega dosta zapravo se i bavili nekom glumom i ovaj, nekim delom glume. Ono što, gde je on nama kao klasi generalno pomogao je to da je imao onako baš strpljenja za nas, volju da razgovara, imao je jedan profesionalizam koji se baš ne viđa često toliko ovaj, u ovom poslu, tu neku distancu, opet bliskost, jer kao, nije kao, nego on persira nama, mi persiramo njemu, i ono što mi je pomoglo kasnije je bio taj neki tai chi chuan, pošto mi smo se bavili to scenske borbe akrobatika, koji je povezan sa disanjem, sa imaginacijom i to nas je uveo u tu priču i ja to i danas koristim. Te neke čakre disanja gde šalješ vazduh i to. Eto, nije jedna rečenica, ali mislim da sam nabrojao par stvari koje i danas koristim od njega. Dobro, ste već spomenuli šešeg profesora Koste Vujića. Kako vam je bilo na snimanju i kako je snimati sa Aleksandrom Berčekom?
Pa, bilo je super na snimanju, to mi je ovaj, pa možda, mislim, nisam mnogo snimao u životu, snimao 3-4 serije i par nekih italijanskih, ali to je možda najdraži projekat u smislu tog druženja, posebno sa ovaj, nas mlađih, bilo nas je tu desetorica mladih, to celo snimanje je trajalo možda 45-50 dana, s tim da smo išli recimo 10 dana u Valjevo i tako, i to je bilo nevjerovatno, te ekipe, baš se ekipa ta muška složila, evo sad sam skoro pričao da od nas desetorice, sva desetorica imaju karijeru u glumi i rade i danas, što je eto, neki pokazatelj da je to bilo, da je casting bio dobar. I lepa je stvar, sad kako kažu, učimo od starijih glumaca, što je recimo istina ja, za Aleksandra Berčeka, mislim da je verovatno najveći srpski živi glumac. Tako da, to je fantastično iskustvo. Sve su to škole, kao što imaš, škola glume traje 4 godine kod jednog profesora, ali svaka predstava ili projekat koji radiš je nova škola i posebno ako radiš s takvim veličinama gde svakog dana možeš da upijaš i vidiš do kakvih rešenja neko dolazi, na koji način, koliko je malo potrebno, posebno pred kamerom, koliko je malo potrebno da preneseš neku istinu i ovaj, i istinu malo ovaj, nema prevelike gestikulacije, nema mrštenja, nema, jednostavno dovoljno neka da namigne i da tim namigom kaže više nego mi mladi dok ne naučimo sa 10 rečenica. Šta je za vas pozorište? Pa, za mene pozorište trenutno, stvarno mi je to, gledam na to kao drugu kuću i neku svoju ovaj, kancelariju, jer eto, za tih 12-13 godina mnogo sam vremena proveo ovaj, u pozorištu, što ovaj, imam iza sebe preko 40 naslova. I pozorište je mesto gde ovaj, se možda najdraže mi je da se izrazim kroz pozorište ovaj, meni kao glumcu. To je mesto gde mi kao glumci ovaj, ili generalno umetnici šaljemo poruku ili se nekad samo izražavamo, nekad nije ni bitno da pošaljamo poruku, nego mi ovaj, izražavamo neko svoje osjećanje ili trenutno stanje koje opet pomaže publici da ovaj, nešto ili nauči ili izvuče. Ili, to mi je jedna od dražih stvari. Radio sam Malog princ kroz pokret sa Anom Sofrenović. Jako čudna predstava je bila, radili smo s nekim lopama za pilate, svi smo u belom, nema teksta. U suštini predstava koju 70% ljudi nije razumelo, 20% je nešto razumelo, ali moj recimo sadašnji kum, koji nije čovjek iz ovog posla, mi je posle predstave prepričao moju predstavu. I to što je meni rekao, uglavnom nije imalo veze sa onim što mi htjeli da postignemo. Ali je to što je, meni, što je on shvatio duplo bolje nego ono što mi htjeli da kažem. Tako da, eto, u pozorištu generalno, sorry, u svom izrazu, nekad možda nije ni bitno imati neku veću poentu i sad natrtati ljudima, nego će ljudi iz tog tvog izvući nešto dobro za sebe. To je u stvari, kako se ne varam, i da kažemo neki poenta umetnosti, književnosti, da svako protumači ono što želi, onako kako želi, i ako gledaš jednu predstavu više puta, ko zna šta ćeš sve pročitati na kraju. A znaš što zanimljivo mi je bilo da, ovaj, recimo, pošto mladi ljudi obično kada im kažeš pogledaj nešto na Google-u, gledaju na Wikipediji. I baš sam kucala kada na Google-u prvi put ukucaš kao gluma, na Wikipediji izađe sledeće. Gluma je psihički proces delovanja pojedinca na sobstvene karakterne osobine da bi iskreno odgovorio na zadate imaginarne okolnosti. Pa možda prvi put da sam na Wikipediji našla nešto što možda i nije tako netočno, tako nije uopšte netočno. Dakle, mislim, volio bih da te pitam, da li kada siđeš posle aplauza jedan metar, sa tog jednog metra iznad svih, kako se osjećaš, taj prvi trenutak kada iz svetlosti uđeš u mrak? Pio si neko... Tako je, zavisi ovaj, od same predstave, od toga kako si ušao u predstavu, šta si dobio od reakcije, ali te predstave i taj osjećaj kada ti se stvarno predaš to veče, ako je ekipa na nivou, a ako se potrefi to veče i uživaš i igraš se, igraš, ovaj, što jeste poenta ovog posla da se igraš i dobiješ željenu reakciju, taj osjećaj je nevjerovatan i to je nešto zbog čega se, ja mislim, se i bavimo ovim poslom, gde si dobio, stavio si sebe u druge okolnosti, u kostim, u
Znači, to tih sat vremena, sat i po, ti nisi živeo svoj život gde si sad na Doričaru živiš i ideš kući nahraniš mačke, nego si možda spasio neku princezu, ili si isterao bradu, ili si neki zlikovac, ali opet i kad si zlikovac ti veruješ u njegove namere, opet je to nešto tvoje, ne igraš zlikovca koga ne voliš, nego voliš i njega. Tako da, tih, eto, koliko traje predstava, kada to uradiš i dobiješ tu reakciju, to je najlepša stvar na svetu. Mislim, bar mislim da jeste. Ja, da. U kakvom je, po vašem mišljenju, položaju umetnost u Srbiji? Da, kako se zove, nezahvalnom, Vanrednom, da. Pa jednostavno vidimo i po samom koliko su odvojili ljudi za budžet i to. Ono što fali, ili generalno fali ovom društvu, ja mislim da smo se malo onako anestezirali od svega ovoga, fali jedna inicijativa, to fali, mislim, i u samoj umetnosti, u svakom smislu. Ima ljudi koji su jako aktivni, koji rade i na sebi i pokušavaju ličnim primjerom nešto postignu, ali mislim da uz neki možda sindikat o kome stalno pričam ili tako nekim stvarima radikalnijim, bi nam bilo malo bolje, bar za početak. Ima, ono što hoću da kažem, ima sjajnih ljudi, divnih umetnika, i onda je šteta da je, iako sada vidimo da se dosta i snimam, ovo je možda, ja ne znam da li se ovako ikad snimalo, možda za vreme Tita, to ne sjećam se tog vremena, to je s njim i poznani sam još živ, ali ima dobrih stvari, ne mogu da kažem da je sve crno i sve loše. Ima, da eto, ako je neko rekao da je ove godine planirano ili se snimilo 30 serija, to je malo onako i nevrovatno. Mladi dobijaju već šansu malo više nego ranije, ima i pozorišta i trupa i svega, ali opet sve to na nekom nivou koji mislim da može da bude bar duplo bolje, kad bi se prvo napravio malo sistematičnije ušlo ovaj ceo problem i kada bi vlast imala generalno želju da umetnost kao umetnost bude poštovanija i cenjenija. I onda se neću, mislim, svakako se neću gasiti od početka, od kad je nastalo pozorište, dogod ima naroda i dogod ima među ljudskih odnosa, pozorište na neki način odgovor na realnost, tako da ima bar materijala za pozorišne predstave, Nušić bi se napisao da je živ. Tako je, da. Zato je onak, mislim, uvek je bio aktualan, ali neke stvari su danas mnogo aktualne i mnogo smešne, ali dobro. Dobro. Da li pojedinac može da promeni svet i kako? Ili zašto ne? Vjerujem da može i zato smo tu. Da ne mislim da može, baš bi bio tužan neki čovjek. Ovako mislim da može, za početak definitivno ličnim primjerom. I nekad je teško jer shvatiš da lični primjer nije dovoljan i da jednostavno ovi koji ne poštuju, to jest čiji lični primjer nije toliko možda dobar i častan, prođu bolje, ali mislim da ta treba biti još jači i izdržati. I mislim da ovaj internet jednostavno nudi šansu da uz dobar lični primjer, i pametan marketing koji je, koliko god bilo možda ljudi sad prljaju to kao pojam, ali marketing je neophodan za sve, tako da uz ličan primjer koji je pošten i častan i marketing dobar, onda mislim da je sve moguće. Ako čitate, šta čitate i šta biste nam preporučili? Moram priznam da ne čitam koliko bih voleo i to je možda sebi ako nešto zameram, najviše zameram to što ne stižem dovoljno da čitam. Poslednje sam obrojio sam Tvrđavu, skoro sam čitao, jer mislim da je to jedno od dela koje ono su, moraš da ih pročitaš u životu. Čitao sam sad za vreme, to je možda pre karantina, zove se Najnormalniji čovjek na svetu, to je Ivan Tokin, to mi se recimo svidelo. Onda bih svima preporučio Efraima Kišona, on je jedan super tip. Za početak, eto, možete pročitati da je sad aktualan je naslov, Kod kuće je najgore.
Nek bude te tri stvari za početak. Možda možete i Vladimir Vojnović, život i priključenija vojnika Ivana Čonkina. Eto, možda to su neka. Odlična preporuka. Reci mi, pošto trenutno možda i najpopularnija serija u Srbiji je Igra sudbine, ko je Luka i da li ima sličnost između vas i njega? Da, pa Luka je jedan dečak, ovaj sad malo, tako da kažem, malo je blesav i sad odrastao je, imao je malo nestašnije detinjstvo. Stalno se očigledno je da ima veliki problem sa tim što je odrastao u takvim uslovima kojima je odrastao, da je čitav život patio za nečim većim, za nekim bogatstvom. Kada je to zapravo dobio, onda je došlo je do onoga, pazi šta želiš, jer jednostavno kada dobiješ nešto što nisi zaslužio ili nisi radio, da kad nešto mnogo lako dobiješ, onda maš, nisi siguran šta ćeš sa tim i kako da se ponašaš. Luku mnogi osuđuju, ja ne toliko, jer neke stvari koje ja znam vi ne znate, ali ćete verovatno i saznati u dogledno vreme. Ali mislim uglavnom da je Luka jedan dobrodušan dečko koji samo je onako lako ga izmanipulisati i jednostavno našla se vila u čem nije bila, tako se kaže. Eto, to je to od Luke. Šta je bilo još pitanje? Kakav je Luka? A, sličnosti. A sličnosti, pa dobro, nekako kakav koji god lik da gradiš, ti gledaš da ga približiš sebi koliko god možeš. To mislim da ga približiš, ne mogu ja da budem taj, da promenim tekst koji je Žarko Jokanović napisao, ali uvijek gledam da čak i neke stvari koje su onako napisane da sam znao da publika neće to lepo reagovati, sam pokušavao da ublažim da bih kasnije mogao opet da se vratim, jer za neke stvari sam bio po zonu, joj, ako uradim ovo u seriji, posle će se mnogo teže oprati, tako da sam eto neke stvari malo ublažavao u odnosu na tekst, ali od tih karakteristika mislim da smo obojica, imamo tu neku malo, eto, blesavi smo obojica na neki način, ako nešto ima od sličnosti, to bi bilo tako. Kad si rekao ne mogu da promenim tekst, mislim, na današnji dan rođe, ja mislim, glumac koji je ne promenio tekst, nego potpuno promenio... Znači, ja ne znam šta nije promenio, i lik, i sve. Mislim da Dušan Kovačić kad je gledao predstavu, ako je u tom trenutku bio da je teo da iskoči iz svoje kože. Reci mi, kog si ti gledao kao mali, rekao, wow, ako se ikad budem bavio ovim poslom, ako bi voleo da postignem ovo, da umem ovo. Ne, ko su ti bili uzori, ne kakav si hteo da budeš, pošto mislim da je glupo da kopiraš nekoga, ali od koga si kupio fore, da se tako izrazim. Jasno, pa između ostalog Zoran Milović je, eto, ja sam radio na trećeg, na toj, na CD-u i generalno na kompjuteru, pogledao preko 20 puta, meni je to bilo, jednom se desilo, ta predstava mi zatraje 2,5-3 sata, da sam pogledao celu predstavu, i to nije bio prvi put, nego rečemo neki peti put kad sam gledao, pogledao celu predstavu, vratio na početak neku foru, da vidim, nije bitno, neku foru da vidim, i odgledao još jednom, znači ja sam bukvalno 6-7 sati gledao za redom Radovana trećeg, i često ugotim sebe kao što recimo ja mislim da je cijela ta generacija post radovanska glumaca ima nekog Radovana u sebi, jer to je kad neko nametne jedan stil glume, svi ostali se onda nalepe na to i nekako hteli ne hteli se imaju to u svom repertoaru, takvu glumu. Tako da Zoran Milović je sigurno jedan glumaca od kog sam pokušao da kradem koliko god je to moguće krasti od takvog, takvog čoveka. Čkalja je onda isto lik koji mi je bio beskrajno simpatičan i onda kad igram takve neke zbunjene uloge volim njega tako malo da podhradim opet koliko god je to moguće, ono je, mislim da je on isto neviđen komičar na jednom svetskom nivou. Ljudi često podcenjuju komediju kao žanr i uvek kao drama, to su glumci, ali mislim da je opet s druge strane izuzetno teško rasmejati čoveka i to što je on radio mi je isto nevjerovatno.
A baš pričali o tome sa tvojom koleginicom, Jeca Matijašević, i ona je baš pomenula to i smo i pitali, znamo da obično glumci potcenjuju čak i pozorište za decu, kao tako, i ti si to pomenuo, ali zar nije najteže igrati iz kontre, ono, potpuno ozbiljnost je potrebna, da si zaista ozbiljan u tome što radiš, si ozbiljno gospođa ministarka, ja, nisi svesna da si komična i prosta, ili bilo koji drugi. Problem, to je osnovna stvar komedije, da je tebi to šta god da ti pade saksi na glavu, pa te, mislim, šta god daje, tebi to jako teško pada, jer ako ti igraš, da i te, ako i tebi smešno ili se rugaš tom liku, onda to niko neće biti smešno. Od glumaca, da, šta sam rekao, da, Čkalja mi bio interesantan jako, ali čovjek kome sam se divio i dan danas se divim, i to je, mislim da je to isto neviđeno, da je on čovjek koji da je u Americi imao sad 5 Oscara, to je Nebojša Glogovac, i mislim da je on najkompletniji glumac kog sam u životu gledao. Eto, taj Huddersfield sam pogledao isto 7-8 puta, Šine preko 10 puta, i to je, ne znam, to, tu nema ništa, ne znam nikako da li to možete krade, to što je on imao, ali eto, on je možda taj neki čovjek čijoj glumi bi stremim koliko god je to moguće. Da. Da li mislite da TV serije i filmovi u Srbiji su danas daju jasnu poruku? Pa sad, znači, jasnu poruku, ali zavisi od, ima mnogo serija i raznih i žanrova i produkcija i kvaliteta i svega. Mislim da smo se opet imali smo taj jedan talas sportskih serija i filmova, gdje su možda poruke same bile čistije, nekako malo čak i romantičnije i srećnije od ovih dana, da smo se nekako opet vratili ovom kriminalu i celoj toj krimi priči, koja opet svako vreme nosi neku svoju priču u redu. To je sve to jednostavno, eto, očigledno vidimo da publika na to reaguje jako dobro. Tako da mislim da, šta znam, negde pričao sam već o tim porukama, negde na publici je to bilo, sjećam se filma Šišanjem svoje vreme, tad sam eto baš bio u toj fazi, izlazio iz faze gde sam bio navijač, i film Šišanje je tad bio aktualan, izašao, ja sam se baš radovao da vidim kako neko vidi tu navijačku scenu, jer sam bio tu tada aktivan član iste, i onda sam baš sedao pored tu nekih momaka koji su onako bili jasni, neki navijači, ali onako baš hardcore su bili. I kad se završio film koji ima jasnu poruku, gde koliko god ti navijaš tog glavnog lika, jasno ti je da nije dobro da to što je on radio jednostavno nije pametno, i pouka je da nije dobro. Ali oni su izašli sa tog filma kao pobednici. Oni su to uopšte nisu tako shvatili. Opet se vraćamo na to šta je poruka, i koliko god jasna poruka bila, nekad ljudi će vidjeti ono što hoće da vide. Eto, ne znam baš da sam ti jasno odgovorio na ovo pitanje, ali pokušao sam. Ja imam još jedno pitanje, ako nije problem. Vi ste rekli da nema, mislim, naveli ste da ste blesavi, da imate tu sličnost sa Lukom Igru sudbine. Zašto ste onda prihvatili ulogu? Da li zato što volite izazove ili želite da probate nešto drugo? Pa prihvatio sam, ja sam profesionalac, i to je naravno da je to za mene izazov. Ne prihvataš, mislim, poenta negde nije da ti prihvataš uloge koje ti leže, jer da čekaš to, ti bi, to je sleže, ti se pronalaziš u njima 100% i je tvoj lični karakter kao i karakter lika. Jer kad bi to čekao u trenutku kada 80 glumaca godišnje diplomira u Srbiji, otprilike možda bi jednu ulogu dobio u 63. godini, a dobro, možda bi se posrećio. Ali jeste, uloga jeste za mene izazov, posebno što ne odobravam veliki deo stvari koji moj lik radi. Onda je prvo teško izboriti se, jer postoji još jedna stvar kod ove naše serije, mi snimamo izuzetno brzo. Ovakve vrste serije i u inostranstvu i kod nas imaju onako tempo i malo ubitačan, nema se vremena mnogo. Ja imam 5 dana nedeljno snimam, posebno kao glavni lik, ja sam tu u suštini svaki dan, ceo dan, to je ne svaki, ali od tih 5 svaki, po 12 sati, i dešava se da snimim 15 scena dnevno. I onda
veliki izazov raditi nešto i dobiti ovakvog lika i uspjeti da izvučeš, to je da opravdaš prvo sam sebi, a da bi ovaj, publika ti verovala, moraš i sam sebi da veruješ i da opravdaš tog lika. Ovaj, a veče pre toga si prvi put dobio taj tekst, neka se dešava da dođeš kući mrtav ili posle toga idem na neko drugo snimanje ili imam predstavu, tako da se dešava da nekad prvi put teksta izgovorim u kadru ili na probi pre kadra, što jeste teška stvar. Sad sam otišao do ove teme koja je bila zašto sam prihvatio ulogu. Čekaj, bila, znači zašto sam prihvatio ulogu i još nešto, tako? Pa, da li je zbog izazova ili je nešto drugo pitanje? Jer... Pa da, to je to. Da. Zbog izazova. Da, zbog izazova. To ja sam, kao i ono, većina kolega profesionalci, ima neke stvari koje ne bih prihvatio, to opet nisu čak ni neke, nema stvari, nego jednostavno kad ne veruješ u neku priču dovoljno ili misliš da to ni, baš se onako ne pronalaziš u celom, u poenti te priče i u svemu, onda je to, eto. Mada, ovo je vreme gde ti na neke stvari moraš da pristaneš da bi radio i dobio to neprocenjivo iskustvo i to. Tako da bilo je i projekata koje, kad bih birao između sad, recimo da imamo 5 projekata koji se trenutno radi, možda ne bih izabrao u tom trenutku baš taj projekat koji ja radim, ali ako ne izabereš taj, a ne zovu te iz drugog, to znači da nećeš raditi ništa možda u tom trenutku. To je dobra poruka. Mislim, mladi ljudi danas misle da su stalno u nekoj poziciji da nešto biraju. Mislim, nekad moraš da uradiš i nešto, to što si baš rekao, da ono, moraš da uradiš nešto što ti se ne sviđa da bi stigao do nekog cilja. Mislim, kad ćeš da prihvataš uloge ako ne sada? Bolje da dođeš valjda do neke 10 godine, na primjer, u karijeri i da kažeš, e, ja ovo neću. Da tad napraviš sebi poziciju da možeš da biraš uloge. A do tada sa 30... Mislim, ne znam, to je kao kad bi te pitali zašto si pristao da radiš u seoskoj školi. Pa mislim, zato što nema posla drugde i moramo nečega početi. Je, to je tako. Jedna, ljudi često ovaj, su spremni da osuđuju sve to i te projekte, a onda negde pogledaš koliko se to sve zaboravi, a tebi ostane i iskustvo i ovo je najznačajnija stvar za mene od svega ovoga, je što ću ja imati godinu dana pred kamerama. Mi se 4 godine školujemo za pozorište, da ti, to je druga gluma. Ja čak vidim kod sebe značajne promene što se same glume tiče u seriji, jer svako večer gledaš sebe, vidiš gde grešiš, ja se svako večer nerviram ovaj, iznova, ali sad radiš, tako je. Ovaj, tako da, eto, ja sada da ne snimam u seriju, a neko mi ponudi da platim mesečno 500 evra, da mi neko da pred kamerom da ja govorim neki tekst i da me on snima, da ja platim kao školu, samo da me snima i da ja mogu da se gledam, ja bih to platio. A ovde sam u položaju da me neko plaća, da se ja školujem i usput radim svoj posao. I dobro, imaš izbor da sediš kod kuće i pričaš kako je sve glupo i da ne radiš ništa i da kritikuješ druge, mislim. Jes, tako je, da. Okej. Okay. Dalje? Kada biste morali da reklamirate pozorište u kome radite ili pozorišnu predstavu glumite, kako biste ubedili mlade ljude da dođu, šta biste im preporučili? Znači, šta u smislu koje pozorište i koju predstavu ili zašto baš... Ne... Odnosno, šta biste im poručili, da li da, kako? Ja sam malo upočela, ovaj, to je ono, živa reč je uvek bolji intervju, kad prođe korona moramo raditi neki živi intervju, definitivno. Mislim da je htjela da kažu u smislu, pošto mladi ljudi ne idu u pozorište, pa kako ih privući, šta im reći? Da. To je opet, ono, vraćamo se na stvar marketinga gde... gde mislim da ceo taj, možda i do nas, taj sistem i obraćanje ovaj, generalno publici isto mora malo da se ajde tim ovaj, mladalačkim rečnikom update-uje i da im priđemo možda na neki svežiji novi način. Ovaj, da ću sad jednu digresiju gde, recimo, to je priča koju sam čuo, ne mogu da, nisam siguran da je tačna, ali je divna ako je tačna, a to je da je Miša Janketić do svoje onako duboke starosti išao na glumačke ispite studenata glume i onda kao, pa zašto, da li neko posebno gleda i tu kaže ne, ali ja hoću da ostanem svež, jednostavno
to, taj na naš način glume, naše fore, to je prošlo. Jednostavno, da bih ostao svež i znao šta je smešno i aktualno, ja moram da vidim i to šta je klincima smešno. E, to isto znači, to isto i za pozorište. Mislim, danas, eto, mi smo imali skoro baš za Čičavičara pozorište smo radili, pa je to bilo neko oglašavanje, pa nosiš neke letke i to, tako se počne, ali onda skapiraš da je duplo efektivnije da snimiš neki spot i okačeš ga na Instagram live, napraviš live ili okačeš na Instagram story ili to. Tako da, što se samo pozorišta tiče, tu su, ima milion dobrih poruka koje možemo da pošaljemo, mislim samo da je način i mediji taj koji treba izabrati i to je... To je pitanje kako i na koji način. Nismo ni mi još uvijek 100% sigurni, jer eto, nama i taj Instagram nekad prođe, nekad ne. Mislim da još uvijek treba nađemo pravi način kako se obratiti, posebno mlađoj publici. To se slažem sa tobom, mislim, pogotovo što nekako imam osjećaj da je i škola kao institucija, generalno bilo kakva institucija, nekako možeš upotrebiti jednu pregrubu reč, ali ima elitistički pristup. Previše, nekako... Recimo, kada su u srednjoj školi radila sam i deca nisu htjela čitati Dunda Marel, kao napisano je ko zna kad i ne razumemo jezik. I onda im predstaviš to kao, pa znate, bila je jedna devojka koja je kao starleta i promijenila je ime, da bi bila popularnija, a tu je došao i neki klinac sa sela kome je tata dao novac za fakultet, a on ga je potrošio na nju. I svi su pročitali Dunda Marel. Realno ta priča je ista, iz 14. 15. veka do danas, ista je, samo drugačijim jezikom napisana, jer je to jedan... da kažem, jedna zaista kliše priča koja je aktualna sve vremena. Tako da mislim da možda, zašto se gnušamo društvenih mreža u kulturi i društvenih mreža u obrazovanju? Nije to pogrešno, možda je pogrešno prepustiti lošim stvarima da okupiraju društvene mreže. Bolje da se promocija pozorišta nalazi na društvenim mrežama, nego promocija starleta, na primjer. Mislim... Baš tako, da. Jednostavno ljudi, dobro, sada evo već počinje ta smjena generacija, ljudi su sve svesniji koliko su bitne te društvene mreže i sada ljudi se zgražavaju o novim youtuberima. Mi moramo prihvatimo da je to jednostavno novi mediji i da je to trenutno veliki uticaj. Evo mi je mačka se vraća. Da je to veliki uticaj na samu decu. I umjesto da pokušamo na taj način da nađemo opet nekog cool ko bi prenosio dobre poruke, sad je gotivno je to, a oni su kao ti youtuberi ne valjaju, oni prenose ove poruke, pa dobro, onda ih se suprotstavi. Mislim, to je jedini način da i ti budeš cool i ti budeš ovaj youtuber koji će biti možda dobar youtuber. Tako je. E pa evo, pošto je Miljana pitala šta je za vas pozorište, onda ja moram da pitam šta je za vas film. Za mene je film, pa dobro, isto što i pozorište, mjesto gdje će neko pokušati da prenese poruku ili pokrene neku akciju, pokrene ljude na nešto, ili nekad samo da se ljudi zapitaju, jednostavno to. Za mene samog, ja ne mogu da kažem, ja sam do sad snimao seriju, radio sam u pozorištu, tako da nemam mnogo iskustva na samom filmu. Radio sam studentski film, ali radio sam, eto, Šešir mi je možda jedini film koji sam snimio. I film se odnosu na seriju i ovo kako sam sad radio, snima mnogo drugačije u smislu samog tempa i to. Mnogo se tu i proba pre nego što se snima i nekako se više posvete ljudi svemu tome. I film jeste jedan od mojih opet najdražih načina obraćanja publici. A radio si sinhronizaciju. Kako je to iskustvo? Ti si beše Michelangelo, jel da? U Kornjačama. Pa ne, radim sinhronizaciju generalno radim je već 7 godina, se time bavim. Boga mi 5-6-7 studija i dešavalo se da imam 3 studija za redom gde se dešavalo da 9 sati za redom sinhronizujem 3 u jednom, pa pređem 100 metara dalje u drugoj, pa idem na drugi deo grada u treći. Tako da baš sam, što se sinhronizacije tiče, tu sam, time sam se dosta bavio, možda uz pozorište i najviše iskustva imam u sinhronizaciji. Divno iskustvo isto kao i u svemu ostalome što radiš. Ako je dobra ekipa, to je tu u tom slučaju, ako je dobar tonac koji snima, ako sam ja došao oran za rad, ako mi se sviđa projekat, izuzetno bitno je da bude dobar prevod. Dešava se da imamo, recimo,
loše projekte koje prevod izvuče i mnogo češće da imamo dobre projekte gde jednostavno je prevod onako... problem je što se oni vrlo nisu plaćeni dovoljno, ti prevodioci, i oni to urade otprilike za toliko para za koliko su plaćeni, takav je i prevod, što mene kao čovjeka koji to treba da interpretira dosta koči. I onda posebno kada ja, pošto čuješ engleski, ti imaš slušalice, imaš nekad papir s kog čitaš tekst, nekad imaš na podeljen ekran, pola je tekst, pola je crtani, tako da ti slušaš taj, gledaš crtani, slušaš i poenta je da pola sekunde kasnije kreneš za tim svojim junakom. Nije uvek crtani film, nekad su i ove igrane serije, tu recimo radi, ne znam koliko imate godina, možda ste gledali ovo Kapetan Opasnost, Henry Opasnost, tu sam taj Kapetan Man, pa ne znam, Double G u neki Game Shaker, jako znam. E, to su stvari koje su snimane gde je malo teže, ti juriš ljudsku facu, ljudsku mimiku. E, tu je malo onako napetije, a što se samih crtača tiče, onako, ako uleti lik, recimo kao meni Michelangelo, s kojim sam se topio u jednom trenutku, to sam mogao zatvorenih očiju da radim u bilo kojoj doba dana i noći. Recite mi, pošto se bavite i humanitarnim radom, ispričajte mi nešto o tome i šta mislite koliko je važno da javna ličnost bude i društveno odgovorna? Konkretno što se društvenog rada tiče, danas sam baš išao, pristupio sam ovoj, zvali su me organizacija Podrži život i od sad ću biti njihov ambasador, gde ću se možda malo čak i aktivnije uključiti u celu tu priču. Mislim da se ne bavim humanim radom dovoljno i koliko bih ja voleo, jer to je stvarno jedna stvar koja me isto pokreće, jer mislim da ima mnogo ljudi koji nisu imali dovoljno sreće, da eto, mi zaboravimo nekad koliko imamo sreće i koliko je to što smo zdravi, koliko je to neverovatna sreća. I onda mi uvek imam, ne znam, neku odgovornost, mislim da dobro, to bi se, negde svi vjerojatno imamo taj neki osjećaj da i želju da pomognemo, tako da polako sad ćemo ući u to možda aktivnije. Do sada ništa, osim tog šerovanja i par nekih akcija koje sam, ne znam, svojevremeno Obrenovac i tako neke stvari, nisam imao priliku ozbiljnije negde da učestvujem, što mi je žao. Imali smo mi kao Čičevićino pozorište, smo odigrali, sami smo to negde i pokrenuli, te neke inicijative i akcije gde smo igrali humanitarne predstave za sirotišta ili za decu bez staranja i više i ne sećam, ali eto, s te strane to. Koliko je važno da poznate ličnost, to pitanje baš bilo? Da, dobro. Važno je, mislim da eto, sad ta, negde je bilo pitanje o popularnosti. Eto, ono što je bitno je da ima ljudi koji su možda na pogrešan način došli do popularnosti ili nekim projektima koji jednostavno nisu dovoljno dobri kao sami projekti, niti si zadovoljan tim projektom, ali negde eto, opet dođeš do popularnosti. Ono što je bitno i što je najbitnija stvar je kad već dođeš do popularnosti, kako ćeš je iskoristiti i šta ćeš raditi posle toga. Tako da mislim da nije negde jeste obaveza svih ljudi koji su došli u neki fokus i koje prate, posebno eto, mlađa publika, da budu dobar primer. Nije uvek lako, jer do sad si živeo život gde, ono, ne znam, do juče odeš u neku kafanu, u diskoteku, odeš i ne mariš jednostavno kakav primer ostavljaš i šta će ljudi da vide. A danas, evo, već mi se desilo, bio sam nekom rođendanu i onda se mislim, idem posle rođendana kući, rekao, joj, zamisli sad neko da me vidi, ono, da idem malo tako cvrsnut. Nije ti sve jedno, tako da velika odgovornost na ljudima koji su u fokusu, ali opet mislim da sam si izabrao da dođeš u taj fokus i na tebi je da pružiš najbolji mogući primer i pokreneš ljude na pozitivno razmišljanje i delanje. A imam još jedno pitanje, ako nije problem. Da li mislite da je sad humanitarni rad postao donekle i trend, zato što u poslednje vreme neka javna ličnost čini se donira ili napravi neku humanitarnu akciju, odmah to objavljuje na Instagram, kači, i da li mislite da ljudi rade to, da neki ljudi rade to pre svega zbog toga bi to mogli da objave i da
se na taj način pokažu. Jasno mi je, super je pitanje, da. Super je pitanje, ubeđen sam da je tako kao što kažeš. I s tim se borim u glavi često, da li da osudim te ljude za koje sam siguran da baš to i rade. Ali jednostavno to se dešava od uvek, verovatno se to, mislim, svojevremeno su 1900 tih godina su ono, mafijaši u Americi, šta su sve radili, ali su onda prali sebi savest tako što grade crkve. Ovaj, to danas, eto, to je danas taj, baš taj primjer koji si dala, gdje ljudi koji onako ni, možda nisu visokomoralni ili čak i nima i dobrih ljudi, ne mogu da kažem, ali da, jednostavno je, rade najviše iz marketinga takve stvari. Ali opet kad dođemo negde na to, opet bolje i da rade to nego da ne rade. Ne znam, jednostavno bolje, oni možda će nekom pomoći i naravno sebi napraviti taj marketing gde će neko poverovati u to da oni to stvarno rade čistog srca i to. Ali opet, na kraju dana, neko će dobiti pomoć i to je najbitnije. Da, upravo si. Šta je Instagram? Kako? A eto, to je možda dobro pitanje sada, ovde, ovaj, posle svega ovoga što sam pričao. I skoro sam imao sa jednom koleginicom, ovaj, sa koleginicom jednom dilemu, to je diskusiju na tu temu, gde je ona se grozila svega toga, jer ja do pre 6 mjeseci sam me pratilo 1000 ljudi i nisam znao kako funkcioniše story, live, da ne pričam, to me se bilo sramotno da radim. Ovaj, da bi me onda svi savjetovali sad kad sam ušao u celu ovu pričanu seriju i rekli mi bit ćeš popularan, jako dobro, i kao ne, moraš Instagram. Rekao, što, šta je... Moraš, jer možeš da imaš Instagram i da ga nemaš. Jednostavno, Instagram je tvoja neka današnja lična karta, malo ovaj, opširnija, ali tvoja lična karta. Koliko god ljudi ovaj, pravili taj Instagram da bi bili to što oni zamišljaju da su i pravili lažne, ovaj, da kažemo, svoje lične karte, opet je to neki način da ti dopreš do ljudi, da se predstaviš u glumi i generalno u svakom poslu koji ovaj, je bitno negde reći, bitno reći, ja sam Gaju uvek te, ovaj, opet će nam isteći ovo, a? Da, hoće za 10 minuta. Ajde, to je završeno pitanje, pa ćemo imati šta ćemo. Ovaj, uvek sam bio onaj lik koji stoji sa strane, u pozornu sam, tako sam i u sportu radio, pa nisam prošao dobro, pa kasnije i u glumi mi se često dešavalo baš to da onaj lik koji ti radi dobro, ovaj, stani sa strane, radi dobro, neko će da vidi. I ne znam, i dan danas se zastupam to da je to pristup najčistiji i možda negde pravi. Ali me je iskustvo, evo sa 32 godine, naučilo da ovi koji kažu, a vidi mene, prođu. A ja koji čekam, ne prođem. I to je u 95% slučajeva bilo. Ovaj, i onda sam negde prvo sa sebi rekao u životu da ću da, ovaj, kada budem ja odlučivao, uvijek nagraditi klinca koji stoji sa strane, a ovo koji kaže vidi mene, neću. A onda sam uhvatio sebe isto u nekim ovim, gde nemaš vjerojatno ni vremena u nekim trenucima i to, i klinac koji kaže vidi mene, vidiš ga, hteo ne hteo, njega vidiš. A ovog malog ne vidiš jer se sakrio, a možda je on zaslužio više nego ovaj. Desilo mi se recimo u jednoj predstavi, nebitno igram, igrao sam sa Đuzom Stojiljkovićem koji je meni bio jedna poezija čoveka sam, takav onako, ne mogu da objasnim to što sam osjećao prema tom čoveku. I radili smo predstavu 2 mjeseca, znači videla sam iz Instagrama, otišao sam skroz na levu stranu, ali mislim da je dosta blisko ovo što pričam, vratit ću se ovaj, na sam Instagram, gde je ovaj, smo radili, ja sam sve vreme bio po strani, radio svoj posao u glumački, bio to još jedan mlađi kolega koji na sred probe je stavio noge na sto, pio neki čips u sred čitajuće probe i sad Đuzom bio na ti. Sam bio skandalizovan, rekao, moguće ovo. I kao nema veze, ja rekao, Đuza će da u jednom trenutku shvati da je ovaj mali nevaspitan, da sam ja neki cool tip koji ga jako voli i ceni i samo zato neću, ja mu se obraćam i mu kažu dobar dan Đuzo i dođenje Đuzo, ne smijem da ga pitam ništa iz tog silnog poštovanja, da bi na kraju tog procesa Đuza obožavao ovog klinca, a ja mislim da ono, posle premijere čovjek nije znao kako se ja zovem. E, vraćamo se
pozicijom i to gde je to, očigledno to vidi mene, ovaj, negde potrebno. Ono što meni još ovaj Instagram, zašto negde sam počeo da volim neke stvari, da, zato što sam naterao sebe da obeležim neke momente, ja sam uvek bio na lik. Ako se nam svi u vas, desetora, ako se svira gitara, ako je super, ko ima vremena, ko je taj lik koji će to da snima? Ono, zašto bi sad sebi kvario trenutak i sad snimao sebe? I zato sam propustio u životu da obeležim nekih milion događaja i nije mi toliko, žao mi je što ne mogu da se negde vratim u uspomenama na njih, ali mi je opet drago da sam ih proživeo. Eto, a taj Instagram je u poslednjih 6 meseci pružio priliku da možda se osvrne na neke događaje i kaže, ja vidi ovo čoveč. Eto, to je neka moja ne toliko kratka priča o Instagramu, gde izvucite sami ovaj, sami pojentu i suštinu. Ja, posle ovih 6 meseci gde su mi objasnili da moram da kačem sliku na 2-3 dana, da imam svaki dan story, da slike kačem u 11 i u 7 uveče, da postoji algoritam koji me gura, ako imaš, pa ako imaš više pratilaca, mislim milion stvari koje, za koje me ni prvo nije doticalo do pre par meseci, ali ovaj, a sad ih znam i poštujem ih jer jednostavno ili imaš to i radiš koliko god možeš da budeš ovaj, to. Tako da hoću da kažem da sam danas došao u trenutak gde recimo 12 dana nisam opričao sliku jer mi nije do toga i malo me umorilo celo to, ovaj, ceo taj ovaj, kačenje slika i taj pravilnik instagramski, ali sam došao do tog trenutka da ja evo sada imam mali, ne problem u glavi, ali malo onako kao, jao čoveče, onako osjećam se da sam malo nedisciplinovan što nisam opričao sliku na Instagram, što mi je užas, ali je tako, eto. E, nažalost, priveli smo kraju, pa poslednje pitanje za danas. Šta biste uradili da ste ministar kulture? Da, pa ja sad mogu da kažem šta mislim da bih uradio, ovaj, ali obzirom da tim ljudima kogod, ne sad više da, sad je ovaj čovjek što niko ne zna ko je, ali kako se zove, pa da, smešno, ali ovaj, da sam ministar kulture, mislim da bih pokušao da uvedem malo ozbiljnije reforme, počevši od samih akademija što se toga tiče. Glavna stvar možda koju bih pokušao da uradim je ta decentralizacija umetnosti i pozorišta generalno. Pokušao bih da oživim kulturne centre po Srbiji, jer često gostujem, ima stvarno mnogo nekih većih mesta po Srbiji koje imaju uskaradne te prostore gde se ništa ne dešava. I žao mi je što nema dovoljno tih sekcija glumačkih, amaterskih pozorišta po Srbiji, ovaj, koje, da li se za to ne izdvajaju pare ili koji je problem, ne znam, ali bih pokušao da decentralizujem ovaj, za početak, mislim, umetnost, ali i ovaj, umetnost, da kažemo, decentralizujem umetnost. Što se tiče ovaj, samih tih mojih reformi, mislim da je pozorištu kao takvom isto neophodna reforma i ovaj, ja u ta stalna zaposlenja, iako mislim da još uvek negde, ajde, ne mogu da kažem da uopšte nemaju smisla, ali često gube smisla jer se dešava da pozorište koje imaju 50 ljudi na plati u tom trenutku na repertoaru imaju 20-30 gosti, što je, eto, besprestično, to su pare iz budžeta kojima ti plaćaš goste, a imaš 30 ljudi koji ne radi ništa. Što je smešno, ovaj, ono što bih pokušao isto, to je da mladima dam šansu, u smislu ima dovoljno scena u Beogradu, ima scena koje nisu dovoljno iskorišćene, pokušao bih da diplomske predstave nekako zadržim na repertoaru i napravim neko omladinsko pozorište, kako u Beogradu, zato možda u Novom Sadu, gde bi se igrale diplomske i studentske predstave, gde bi možda ministarstvo prosvete i umetnosti ovaj, pomoglo finansijski te projekte i pomoglo da te predstave, eto, koja valja, da se prvo da šansa, ali ovaj, ostalo na neko repertoaru. Moj, recimo, san je bio, tako smo i došli do ovog Štrmičnog pozorišta, ja sam imao želju da otvorim kulturni centar u Zemunu, ja sam iz Zemuna i tako sam malo lokal patriota, pa sam se ložio, i htio sam da u Zemunu napravim kulturni centar gde bi spojio mlade ljude, i ne samo mlade, ali ajde, većinom mlade umetnike u Zemunu, koji bi dobili svoj prostor, da bi se spojili glumci, muzičari, likovničari, ovaj, i gde bi to zaživelo. Ja sam uvek sanjao tim nekim, moji su kao mladi bili amaterski glumci,
I onda meni te njihove priče, eto možda zato je i došlo ovaj do glume, te njihove priče o njihovom tom amaterskom pozorištu koje je slalo neke nagrade, živjeli su u tom prostoru, su mi u stvari usadile tu neku ideju i želju za glumom i želju za tim nekim trupama, komunama koje žive zajedno i stvaraju. E sad, možda nije obavezno to da živimo zajedno, ali taj jedan prostor gde bi ljudi dolazili zato što vole umetnost, radili, spojili razne vrste umetnosti, to mi je negde san. Tako da mislim da, eto, kao ministar, šta, koji sam ministar? Prosvete, umetnosti, kažem? Kulture. Kao ministar kulture bih uveo to amatersko, to ovaj, omladinsko pozorište, gde bi možda spojio i ostale ovaj umetnike u njega. Opravda, ja sam očekivala ono da sam ministar kulture, dao bih ostavku. tako da... ne vešam u posao, ja mislim da... Ne, pa u ovakvim okolnosti ja bih sigurno dao ostavku, da. Hvala ti stvarno na svemu. Večeras ti hvala ti što si bio naš gost i što si pristao da učestvuješ u tome da umetnost ima reči. Ja mislim da umetnost treba u svakoj zemlji da ima reči, to reč koja se cijeni, poštuje i koja se čuje. Mislim da mladim ljudima ne fale ideje, da im fali to što si sam rekao, inicijativa, i da im fali veza između pozorišta, škole i porodice, koja mora da bude, koja smatram da mora da postoji u svakoj državi, a pogotovo u državi u kojoj je sistem vrednosti apsolutno poljuljan u svakom segmentu. Tako da hvala ti što si deo na ovaj način koji se možda čini malim i možda beznačajnim, u stvari je jako značajan, jer makar deset ljudi pogleda ovu emisiju, znači da jedan mladi glumac može da bude lepo vaspitan, da je jedan popularan čovek, treba da bude obrazovan, da je jedan čovek koji ima, da kažem, ne sreće, ali koji je dospeo do te pozicije da bude popularan, ima šta da kaže, nije samo tek tako, eto, popularan, obražen, nadmen zbog toga i tako dalje. Tako da jesi svojim primjerom danas svim nama pokazao da dobro koristiš tu svoju popularnost, a kako je živiš i proživljavaš, to je sad nešto tvoje i u to nećemo ulaziti. Ne, nije pristojno. Nije pristojno, tako da te nećemo pitati šta će biti sa tobom i nekom glumicom, pošto nismo pitali ni jecu, hoćeš li se do kraja emisije sluvati sa svojim kolegom sa kojim vodiš emisiju, jer kao zaista svi me to pitaju na Instagramu i potpuno je glupo. Tako da pozdravite jedno, život drugo, Instagram nešto sasvim treće, a vi, dragi moji ljudi, mladi i odrasli, trudite se da ponekad prihvatite nešto što ne volite da biste stigli do svog cilja i volite sebe i druge, ali i poštite sve ono na šta nailazite. Nemojte baš da gazite preko mrtvih zarad popularnosti, jer popularnost prođe, a ono što na kraju ostaje i što je važno da budemo ljudi. Hvala vam puno, drugari, hvala i vama. Vidimo se sledeće nedelje sa nekim, pa sad ne znam da smem da kažem, zanimljivijim, ali svakako drugim gostom. Nadam se da će biti bar jednako zabavan kao ovaj današnji. Stevane, hvala ti, želim ti puno uspeha u daljem radu i da te gledamo u još mnogim serijama i filmovima i u pozorištu. Hvala vama. Ćao. Hvala. Ćao.